maske. Spremni? Da, ja sam u timu s Lukom i Sonijem, Johnny s Hanom. Odvojeno ćemo da tražimo maskiranog čoveka. Rocky, ti ćeš da ostaneš i da pomažeš doktoru Wirdu. Bez brige. Mi ćemo da potražimo još tragova u ulici Spinera. Da, možda ćemo da imamo sreće. Ne znamo gde je, ali možemo da ga potražimo na mestima gde ima mnogo ljudi. Dobra zamisao. Ja poznajem takva mesta. Idemo! Krenimo i mi. Ćao, Rocky. Rocky, maskirani čovjek je vrlo lukav. Doktor Wird još ništa nije našao njemu. Ne brini se, doktor Wird sigurno ima plan. Neke stvari su sad jasnije. Maskiran je često viđan u prodavnici satova. Mnogi su ga prvi put sretali tamo. Proverio sam podatke o iznajmljivanju prodavnice, ali nisam našao ništa korisno. Možda treba da pitamo pobednike u ulici Spinera? Vredi pokušati. Doktore, jeste li nešto otkrili? Stigao je mail. Nepoznati pošiljalac. Adresa maskiranog čoveka. Zaista? Jeste. Konačno jedna dobra vest. Idemo odmah. Rocky, pa čekaj. Područje naše potrage proširilo se na okolinu ulice Spinera, ali još ništa nismo našli. Možda tražimo na pogrešnom mestu. Znam, slažem se s tobom. Ovo nije pravo mesto. Ali želim da proverim nešto. Kuda posle idemo? Trebalo bi da pitamo ostale, možda su nešto i otkrili. To je doktor. Ćao. Da, dobro, znam. Idemo sad. Nove vesti. Doktor Wird će nam poslati lokaciju. Možda nas odvede do maskiranog čoveka. Odlično. Pođimo. Mislim da je loša ideja da se traga ovako besciljno. Čuo sam da je maskirani čovek viđen ovde negde u blizini. To znači da ne tražimo uzalud. U redu. Recimo da maskirani čovek i jeste ovde. Ali kako ćemo da ga pronađemo? Smiri se. Samo je pitanje vremena kad će maskirani čovek da se pojavi. Možda nam se posreći. Hej, naći ćemo ga. Soni, Luka. Ne možete da ga pronađete, jer niste dovoljno visoko. Posmatranje završeno. Sumnjiva meta nije u blizini. Idemo dalje. Interesuje me da li su Rocky i ostali nešto saznali. Doktore, ima li vesti? O, odlično, odmah krećemo. Doktor poručuje da ima adresu maskiranog čoveka. Poslaće podatke na telefon. Krenimo odmah. Pokret! Podaci o lokaciji su na tvom telefonu. Tvoji prijatelji su primili poruku i krenuli. Krećem. Vidimo se, doktore. Pa, Rocky, nadam se da ćeš uskoro da dođeš. Ti! Hej, zašto si to uradio? Da li znaš da su zbog toga nastali veliki problemi na takmičenju? Uništit ćeš takmičenje, čoveče! A tebe, baš te briga, jel tako? Dobro, pošto ne želiš da razgovaraš, razgovarajmo onda s Spinerima.
Nismo ravnopravni. Protiv mene možeš da se boriš samo sa pojačanim spinerom. Ne, ovaj put ne želim nikakvu dodatnu pomoć. Borit ću se samo svojom snagom. I borit ću se na svoj način. Ne želim da budem više ničija kopija, pa ni tvoja. Hajde, dođi i bori se sa mnom, ako smeš. Dobro, pokaži svoju snagu i bori se protiv mene. Pa da vidimo na čemu si. Dobro, počnimo. Spin Fighter dvoboj, ispucavanje! Spin Fighter dvoboj, ispucavanje! Dark Knight! Dark Claws! Lost Land Apostle! Dark Knight, uništi ga! Rekao sam ti da me ne možeš pobediti bez pojačanog spinera. Još imam priliku! Još jednom! Spin Fighter dvoboj, ispucavanje! Spin Fighter dvoboj, ispucavanje! Dark Knight, bez milosti! Nadao sam se da ćeš to da kažeš. Doktor Vird je primio poruku. Nadam se da će Rocky ubrzo da dođe. Može li Miki ovaj put da pobedi? Direktan napad! Lost Land Apostle! Lost Land Apostle, dobra prilika! Dobro! Shadow Mystery! Bravo, Dark Knight! Lako ga je sprečio! Mnogo si napredovao, ali tvoja snaga još uvek nije dovoljna da me pobediš. Dark Knight! Dark Claws! Lost Land Apostle, izdrži! Neću da se predam! Iskoristimo novi trik! Novi trik? Još ga nisi savladao? Ovaj put ću da uspem! Dobro, koristi trik! Uništit ću te! Night Apostle! Dobro!
Oprezno! Nije izbačen, ostao je u areni. Ha, završili smo. Dva nula. Izgubio si. Da, izgubio sam, ali sam srećan. Borio sam se na svoj način i dao sam sve od sebe. Da, iako sam izgubio, veoma sam zadovoljan. Najzad sam izašao iz senke svog idola i postao sam svoj. Idole, doviđenja. Rocky, jesmo li blizu? Da, nije daleko. Jan Ferry, reci mi zašto si to uradio Mikiju? On ti se baš divio. U čemu je problem? Borba je bila baš zanimljiva. Meni je trenutno najvažnije da borbe budu zabavne. Mislim da je i Miki osetio tu radost. Šta više, on je pronašao pravog sebe. Jan Ferry, ti u stvari shvataš Mikija ozbiljno, zar ne? To pokazuje da nisi toliko okrutan kako se čini. Ako je tako, možemo obnoviti prijateljstvo i zajedno uživati u borbama. Ja više ne osjećam tu radost. Postao sam previše snažan. Ko je to? To je Demon the Lord, moj najverniji spiner. Pronašao si svog odanog spinera, pa sad možeš da prestaneš. Nemoj da i drugima stradaju, dragi spineri. Onda se bori protiv mene. A? Ako pobediš, prestaću. Dobro. Izgleda da mu ne treba uređaj za pojačavanje. Nadam se da će ti ova borba doneti radost koju želiš. Počnimo. Spin Fighter dvoboj ispucavanje! Spin Fighter dvoboj ispucavanje! Šta? Već napada! Lightning Speed uzvrati! Lightning Speed sjajno! Iskoristi priliku! Spin Fighter dvoboj ispucavanje! Spin Fighter dvoboj ispucavanje! Jan Ferry, stvarno si se mnogo promenio. Više nisi onaj koga sam poznavao. Zašto? Zašto? Trebalo bi da se usredsrediš na borbu dok se boriš. Dark Knight, napad!
Nisam bio u pravu. Nešto se nije promenilo. Još uvek znaš da pogodiš pravi trenutak. To je rezultat tvoje nepažnje. Nepažnje? Dobro, onda ćemo u sledećoj borbi da se borimo mnogo ozbiljnije. Spin Fighter dvoboj, ispucavanje! Spin Fighter dvoboj, ispucavanje! Sonic Phantom, napad! To! Ne gubi vreme! Uništi ga! Pokušaj! Spin Fighter dvoboj, ispucavanje! Spin Fighter dvoboj, ispucavanje! Lightning Speed ne žuri! Pomozi Phantom Ice u napadu! Krećem. Hajde, Phantom Ice, pomoći ću ti. Sonic Phantom, upotrebi trik! Upotrebi zvuk! Dark Knight, sad, kreni! Krećem. Sklanjajte se! Dobro, još ne mogu da pobedim. Ne! Lightning Speed! Šta? U ovom sukobu Spinner je ubrzao Lightning Speed kao zupčanik. Vrlo zanimljivo. Dorian. Vreme je da uzvratimo napad Lightning Speed. Lightning Phantom! Lightning Speed je prešao na novi nivo. Vreme je da iskoristimo novi trik. Lightning Speed! Lightning Change! Šta? Dobro obavljeno. Da li je to sve što možeš? Phantom? Da, ali nemoguće je golim okom razlikovati pravi i fantomski spinner. Možeš da proizvedeš fantomski spinner? Znači da si vrlo brz. Pokazat ću ti svoju brzinu. Dark Knight, ubrzaj! Dark Close! Takav napad na Lightning Speed sad je neefikasan. Izgubio si. Misliš? Šta? Neverovatna brzina. Lightning Speed izdrži! O! Uništi ga! Izgubio sam.
Miki i Dorian su uspeli da pronađu maskiranog čoveka pre Rokija i ostalih. Iza maske se krije Jan Ferry, Mikijev idol i Dorianov večiti protivnik. Jan Ferry je obećao Dorianu da će prestati da pojačava spinere ako ga Dorian pobedi, ali Dorian nije uspeo. Zašto Jan Ferry želi da nastavi da pojačava spinere? Šta želi time da postigne? Hoće li Roki da ga pronađe? Da li će uspeti da sazna kakve su mu namere? Gledajte dalje i saznajte šta će da se dogodi. Obrada i produkcija Vamos Toys, Spinfighter, Srbija. Kada si ti kraj mene, opasnosti se ne boji, šampioni ne znaju za strah. Kada je najteže, ti uvek si tu, kažeš mi veruj u pobedu, i kad padnemo, odmah ustanemo. Do kraja ostaćemo zajedno.